Dobro jutro. Dobro jutro. Boga mi puna, pun medija centar. Pa da, evo tu ima nekih 30-ak deteta, od prilike radimo ranih jutarnjih časova i deca su tu, deca vole pozorište, vole scensku umetnost, zato ih ima u ovolikom broju. Svi su srećni i zadovoljni, lepo se zabavljamo. Baš sam im malo pričao nešto o istoriji pozorišta i kako je nastala pozorišna umetnost, a sada nastavljamo preko brzalica i sa njihovim aktivnostima. Ja sam im dao neke zadatke da budu kreativni, da nešto smisle i da onda to isfiltriramo i da od toga napravimo, da popravimo šta se da popraviti, ali glavni cilj je da im otvorim govorne aparate i da budu opušteni i da se lepo zabave. Eto, to je glavni cilj. Ja sam ovim trenerima u sportu rekao da u stvari to je budućnost pirotskog sporta, a ovo je budućnost pirotskog teatra, ja bih rekao. Pa naravno, decu treba usmeravati od malih nogu i ako oni vole pozorište, to su naši budući potencijalni gledaoci. Neće svi biti glumci, naravno, ali važno je, možda će od njih neko biti političar, važno je da se otvore njihovi govorni aparati, možda će biti neko od njih profesor, a i da bi neko bio profesor, takođe je važno da ima... Možda će neko biti glumac. Možda će neko biti glumac, naravno, a za sve to je potreban jedan lep govor i da se otvore ti govorni aparati, da se otvori ta njihova mogućnost izražavanja i sloboda. Pogotovo za nas Piroćance. Naravno. Da kažemo roditeljima, deci koje ne znaju, kad mogu doći? Sutra ujutru od 8 sati smo ovde do 10, tako da ko nije došao još može slobodno da dođe. Ovde je sve slobodno. Može da se dolazi, da se odlazi, može da se ostane, može da se ne ostane, kako se kome dopada. Ovo je jedna vrsta zabave, da deca lepo provedu raspust.